izvrsna je ta ludost ovog sveta. Izvrsna. Kad se našoj sreći smuči često usled prezasićenosti našim vlastitim postupcima, mi za naše nedaće krivimo sunce, mesec, zvezde. Kao da smo mi nitkovi po nekoj neminovnosti, budale po nebeskoj prinudi, nevaljalci, lopovi, izdajnici zbog nadmoćnosti sfera, pijanice i bludnici zbog nametnute nam pokornosti planeta, i kao da je sve zbog čega smo zli podstaknuto nekom nadprirodnom silom. Divan izgovor za arhibludnog čoveka da svoju pohotljivu sklonost baca na teret neke zvezde. Moj otac se sjedinio s mojom majkom pod zmajevim repom. Moje rođenje se desilo pod sazvežđem velikog medveda. Iz toga sleduje da sam surova i pohotljiva. Koješta. Bila bih ono što sam. Čak i da je najdevičanskija zvezda svetlucala na nebeskom svodu onda kad sam se ja rađala.